Kopf da hinten. Da, čujem. Druže poručniče, muzički sastav 2. 4. bataljona javlja se na službeni razgovor po vašem naređenju. Na mjestu, vojno! Pevaj. Hajde, pjeva. Pa, pošto više nećeš da sviraš u ovom sastavu, onda pevaj. Zašto si prekinuo probu? Bio sam iziritiran. A ko te iziritirao? Svi. Čime? Nisu se mogli složiti. Oko čega? Oko repertoara. Aha. Jedan je htio jednu, drugi drugu pjesmu. Treći i treću. Točno. Koje su to pesme? Ne sjećam se više. Jedan u klin, drugi u ploču. Točno, druže poručniče. A ti u bubanj. Morao sam intervenirati. Pa zar nogom? Ne znam što mi je bilo. Znaš li ti, Omeroviću, šta mu je bilo? Pa ništa, druže poručniče. Ustao čitav. Ko? Pa bubanj. Ako pitate za bubanj. Pitam, čime si ga izazvao? To, nisam ja tu ništa njemu... Šta si mu rekao? Njemu lično nisam ništa. Vukotiću. Ha, govorio je onako uopšteno, druže. Šta Boličić? Uopšteno? Načelno. Šta? Ako on zna što je drobio, ja se objesim ođe na lice. Znači ti ne znaš. Ne. On ne zna. Znaš li ti? Prosim, drug poručnik. Šta si ti čuo od te njihove prdnjave? Ne vem, ja sam samo kuo kao. Kako kao? Slađao. I naravno nemaš pojma šta se tu desilo. Pojma, drug poručnik. Drugovi muzičari, je li vam poznato kako se u armiji gleda na pojavu nacionalizma? Molim? Poznato nam je, druže poručniče. Čemu sam vas učio, Omeroviću? Bratstvu i jedinstvu, druže poručniče. Jesam vas naučio, Vukotiću. Jeste, druže poručniče. Jesam šipak! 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 Razumem, drug poručnik. Još vi učete taj virus koji ste doneli od kuće. Nisam ja vas još dovoljno preznojio. Varate se, druže poručniče. Molim? Mislim, nije tu bilo ništa nacionalističko. Ma nemoj. Časna reč, evo, Štef je baš hteo da sviramo jednu srpsku pesmu. Štef, baš srpsku. Časna reč, mislim, navalio im srpsku pa srpsku, samo što ja nisam dao. A Vukotić je čak pominjao i odlovanje, jel tako? Je, pominjao je, i odlovanje. Ništa na nacionalnoj osnovi. Pa onda čega je bilo, Popadiću? Polemike. O čemu? Pa sad, znate ono, u svemu i svačemu, kič, mreže, potkivanje konja, mislim, gluposti uglavnom. Vređanja? Nije bilo. Ne, bilo je vređanja, kao u svakoj polemici, pljuvanje, vređanje. Na kojoj bazi? Nervna baza, čisto nervna baza, ništa verska, pripadnost, nacionalno. Evo, ja sam recimo ispao Bangam, Vukotić Cileđija, Omerović, naravno, glupa, Štef, mediokritet. A Jože je stvarno kuo kao? Črno. Aha, a ovo što si ti sad skuo, Popadiću, to je crni bućkuriš, koji ni pas maslom ne bi progutao. Mirno! Prekoredno požarstvo. Razumijem. Prekoredno dežurstvo. Razumijem. Ribanje klozeta. Razumijem. Čišćenje kruga. Hvala. Razumijem, drug poručnik. Goljenje krompira. Razumijem. Na levo. I zatvori vrata.